Šalom le kulam, pozdrav svima i mir svima. Snimit ću jedan video na temu iz Svetog pisma, kako se zove, ali tema je prevara, varanje i nešto u tom nekom smislu. I varanje ljubavno i varanje u prijateljstvu i generalno. Tako da, u Svetom pismu. Rad kaže, jedino kome treba 100% verovati, da kažem, osim samom sebi, jer kao, što bi varao samog sebe, mislim, to nema logike, jeste tvorac. Znači, tvorac kaže, jedino kom treba 100% verovati, je samo tvorac. U ostale ljude, znači, ono, sve je limitirano, družite se, šalite se, pričate teme koje vas zajedno zanimaju, kako se zove, ali otvaranje prema drugima, to može takođe, ali takođe i tu treba limitiranja, prema kom treba da se otvoriti 100% jeste samo tvorcu, logično, ali tipa u ljude u koje imate, da kažem, toliko poverenje, da neće to da zlopotrebe, da kažem, protiv vas, trebate reći prosto neke stvari koje smatrate da trebate. Ja iskri tipa se ekstremno slabo otvaram, ne zato što, pa i delom što me nešto to tipa me blamda, tako da ljudima govorim neke stvari koje sam, da kažem, loše učinio, tako neke stvari, a iskreno po dva, da ta osoba ne bi to moje zlopotrebila ako tipa se mi razređemo ili u prijateljstvu ili tipu ljubavi ili ne znam u kom prikoj priči, da prosto to moje ne bi zlopotrebila na neki debilan način. Jele, ovdje tvorac jasno kaže, to je Jeremija 9.3, kaže, kao kad zovete hitru pomoć, 9.3. Nek se svako čuva svog prijatelja, a brat bratu neka ne veruje. Kaže, čak brat bratu neka ne veruje. Ono, može neki deo, ali ne sad kao, ti si mi brat i kao, ja ti verujem, ono, milijardu posto. Znači, ja isto u familiji verujem do nekle, ali kao sada ja kao 100% verujem, to njente. Kaže neka brat bratu ne veruje. Jer je svaki brat varalica, a svaki prijatelj raznosi klevete. Kao, ono, kleveć. Jedan drugoga varaju, istine ne govore, prebukoše jezik da govori laži, izopačeni ne mogu se više vratiti. Nasilje na nasilje, prevara za prevarom, neće da spoznaju mene, reč je tvorca JHVH. Stoga govori Jahve nad vojskama, evo, nad pretopić ću ih i ispitati, takako da i postupaju prema kćeri naroda moga. Jezik im je strela ubojita, na ustima reč prevarna. Mir s tobom, ili ti šalom alehem, pozdravljuju i tako dalje. Ali, ja sam ovo rekao. Znači, u smislu, znači, da ne treba verovati. Sad kao, mi sad kao niko kao, bilo kao što da mi niko kaže, lažeš, nije u tom smislu, tipa, nije, mi sad kao da samo govorimo laži i tako dalje, ali prosto, da li treba verovati, to što kaže tvorac preko proroka, mislim da takođe Jeremija, da kaže, to spita i kaže, da li, kaže, gepard
može da promeni svoje šare, svoje krzno. Tipa da ima sad kao boju kao puma, kao skroz crno. Ne može. Kaže, da li Etiopijanin, kaže, može da promeni svoju boju kože? Kaže, ne može. A kaže, da li vi, ljudi, možete da iz sebe izbacite da ne činite zlo? Da uvek činite samo što je dobro? Kaže, ne. Nemoguće. Rođeni smo grešni, pošto naša priroda je grešna, to je spala, ali to nije razlog da se mi ne trudimo da to bude što manje. Što manje laži, što manje prevara, što manje loših stvari, logično. Tako da ja, sad mi mnogi ljudi pitaju, što ti Ilija nemaš puno prijatelja? Pa da bi neko bio moj prijatelj, mora da prođe mnoge challenge da bi se tako nazvao. Ja imam par ljudi, par osoba u koje imam, neću baš tipa reći, 100% poverenje, kao ono 100%, kaže tvorac, na niko nikom ne treba da veruje 100%. A da kažem, u tu osobu koju bukvalno poznajem, pa evo već 11 godina, da kažem, ja toj osobi verujem, pa da kažem 97%. Ne baš 100%, kao nikome ne treba 100% sam tvorcu, a to kao verujem joj 97%. Verujem toj osobi. Ostalim osobama koje ja poznajem, verujem, lupam, ne znam, ja 50%, 70%, 10%, zavisi od osobe. Neko ima poverenje 10%, nekog 50%, nekog 70%, i takođe jedna osoba s kojom sam se, da kažem, u skorije vreme, da kažem, razišao, ali ne kao jer sam me prevarila ja nju ili ona mene, ali prosto zbog nekih, da kažem, emotivnih stvari, mislim da osoba ne živi u Srbiji, tačnije živi u Hrvatskoj, kako se zove, prosto sam se, da kažem, razišao, zato što prosto, ne možemo da se družimo, jer prosto osjećamo ekstremnu ljubav, ali to nije moglo da se realizuje zbog pak nebitnih stvari da pominjem, ali prosto to je, recimo, toj osobi sam bukvalno verovao, mislim, ja i verujem i dan danas, tako da što mi nemamo više fizički kontakt, to je sad neka druga tema, ali ja toj osobi sam bukvalno verovao više nego, da kažem, samom sebi. Iskreno. Tako da ja samo sam onako surovo iskren. Tako da, to ja sam osobi verovao 101%, 111%. Tako da, ja i danas, tipa da se mi vidimo, jer ovo, ja bih to rekao, ja imam poverenje u tebe i verujem ti 100%. Tako da, ali sve ostale osobe, do sada, neki koji ću možda upoznati nadalje, to ću da već vidim, ali od osobe koje do danas poznajem, slabo kom ja verujem, kako se zove, jer da bi neko dobio moje poverenje, mora da mnogo, da ja da, prvo da dobijem informaciju od tvorca, da bi ja imao poverenje, znači ja prvo mora da dobijem to nešto od ozgo. To je isto kao što kad je pitao Jehošua Mesija Petra, to je prvo šta kažu ljudi, ko sam ja? Pa kažu ti si možda Ilija, možda si Mojsije, možda si neko od nekog od današnjih proroka koji je uskrsnuo, možda si, ne znam ja,
ovaj onaj i tipa pita, a šta vi mislite, ko sam ja? I svi tajac, muk, i samo Petar tipa ustaje i kaže, ti si Mesija, ti si sin živoga tvorca, to je JHWH. I kaže mu Mesija, to što si mi sada rekao, nisu ti rekli krv tvoja i tvoje kosti, to je ti sam, već si to dobio kao informaciju od samoga tvorca. Već kaže, to ti je rečeno od ozgo, to je sa neba. Ovaj, tako da isto ja, znači kad kim imam god kontakt, ja dobijem ili ja ili bližnji moji, ja dobijem informaciju od tvorca s kim treba da se i druži i prosto bilo šta, ja kažem ljudima, i moje majci i mojim drugarima i prijateljima i ostalim nekim iz familije, kad god tipa dobijem informaciju za neku osobu, samo kažem, skloni se od te osobe. Skloni se od te osobe jer nije dobra po tebe. I na njihovu nesreću, a na moje, neću tipa reći sreću, već tipa na moje proroštvo, se pokazalo da sam ja bio u pravu. Znači ja sam i moj majci govorio 100 puta, skloni se od osobe, skloni se. Ona, ne, ta osoba je super, ovo, ono, kao ne meša se kao ti u moje društvo. Okej. Okay. Okay, sorry. Ovaj. I na kraju, da, za mjesec, dva, tri, pet, godinu dana, dve godine, se ispostavi da je Čiča Ilija, to si ja, bio u pravu. I kaže mi posle, e, Ilija, bio si u pravu. Jesam, znam da jesam. Meni ne treba informacija o tebi da sam u pravu. Ja znam da sam u pravu, jer to što kažem ja ne govorim ja samo od sebe, to što kažem Mesija, nego to kaže tvorac koji je na nebesima. Samo mi posledi informaciju, prosto on zna. On je neko ko tipa, bukvalno, on je neko ko zna sve. I naravno da on se otkriva onoliko koliko ta osoba zaslužuje. Da li ja zaslužujem da mi se tvorac baš toliko otkriva? Ne, ali imam taj dar od njega i ja ga koristim na najjači način. Zato tipa ja sa Slavokom poverovam, jer prosto dobijem, znači od tvorca, da toj osobi, ne da ne treba da pričam, ali prosto ja slabo volim da se otkrivam tipa da dobijem od tvorca informaciju kao otkri se ovoj osobi kao i kao ono kao momu kao možeš kao da se otkriješ toj osobi, ali ja prosto ne volim da pričam ni o prošlosti svojoj ni generalno već prosto ono to što ja kažem sve tvorcu, on sve mislim da mu ne kažem tipa on je bukvalno sa mnom od mog rođenja i prosto zna sve što je bilo vezano za mene, tako da što bi ja njemu govorio nešto što prosto on je to već video i već tipa je upućen i već prosto sve mu je na dlanu. Tako da ja sam u fazonu da ako to nešto činim loše, da se trudim da to popravljam, naravno njegovom silom, koja će djelovati kroz mene, i to je to. I da se trudim da ljudima koji dobijem informaciju tvorca da to posledim, da ja budem kao neki provodnik, kao neki znači posrednik, jer je Mesija posrednik, ali tipa kao neki tu kao neki medium ili tipa tako nešto. Tako da ljudi nemojte verovati drugim ljudima. Možda to je kao ono, kao, ne sad kao da sad kao niko ne sme nikim da se druži, s nikim da priča, već kao svi da žemo kao ono, kao solo, kao neki ne beduin ili kao neki, ja znam, kao neki monas ili tako nešto, ali prosto da imamo limite i u ljubavi i u prijateljstvu i generalno, da se pazimo kom se otkrivamo, ako uopšte želimo da se tako otkrivamo tako 100%, jer tipa nikad se ne zna kada će ta osoba da sve zlopotrebi. Tako da jedinoj osobi
kojom sam se, koja sam, pred kojom sam se do sad da kažem, nisam se ni pred njom otkrio 100%, jer prosto to ne volim, kao, mislim, kao da pričam kao ovaj sve, ovaj, to je ta osoba iz Hrvatske. Tako da, ovaj, da li će biti neka nova osoba, iskreno, više iskreno, ništa ne, ono, kao sad, kao, biće, mislim, kao, ako bude, bude, ako ne bude, it's okay, ovaj, tako da, ovaj, ja kažem, slabo se otkrivam, ovaj, znam da bi trebao malo više, ali prosto, ja sam takav, slabo volim da, i da pričam o prošlosti, zato što prosto, što bi ja pričao o prošlosti, ako ne mogu da je promenim, znači ne mogu da je promenim, jer je prošlost, mogu samo da je ispravim, da to nešto što sam činio, što je loše, da popravim, i da ovo prosto brišem, znači ovo brišem, popravljam, to je kao automobil u kvaru. To je kao da ja vozim pokvareni automobil po centru i da se ti da kažem, e, vidite, ja sam, vidite mi pokvarena kola. Znači ne, otiću kod majstora, neću popraviti ovo i on popravi, ja to vozim. Isto tako, ovaj, ja ako čujem te neki greh ili tipa nešto loše, trudit ću se da to popravim, uz pomoć stvorca naravno, i prosto to se briše, toga nema jer je to izlečeno, to je prošlo i prosto to je to. A sad tipa da ja sada tako idem ljudima da se tako poveram, tako peri, mike, žike, ovaj, i tako dalje. Ovaj, to prosto ja ne želim, jer prosto lako može neko da to zlopotrebi protiv tebe. Ja znam, recimo tipa to, sve što mi je govorila ta osoba, ovaj, recimo iz Hrvatske, ovaj, sve ukolo mi se otvorila, ono, na maks, ukolo ja se toj devici divim, zato što se otkrila meni, mislim, nije da se, tipa, mi smo znali dva dana, ali nismo se mi baš znali toliki vremenski period, bukvalno ta devika mi se otkrila, bukvalno, ono, ja se toko ne bi ni majici toko da kažem, otkrio, mi, majka pa kao će, majka tipa da mi kao, ne znam, pravi neke tu fore, ali bukvalno, devika koja mi se bukvalno otkrila, bukvalno, ono, sve. Znači ja bukvalno znam sve o njoj, znači sve, znači mnoge žene to sve nisu tipa rekli svojim mužima koji su mi su u braku godinama, ta devojka mi prosto mi je otkrila sve. Isto tipa ja, prema toj devojci imam respekt, ovaj, ja znam da nijedna osoba neće dobiti od mene ni slova da ja ogovaram tu osobu. Znači, sve što je ta osoba rekla meni, će ostati zavek u meni, sačuvana kao sef u Cirihu. I to je surova istina. Tako da, znači, bi mogao tako da se otvorim, kao što je ona meni, ovaj, ja njoj, ne da nisam te da se otvorim, prosto ne volim da pričam, iako ja sam joj verovao više nego sebi, ne volim da pričam bilo kome, ok, šta im, mislim, ne znam, ali prosto ja sam, mislim, sam je Skorpio, su tako da kam skrivene, kao ja, logično, ovaj, ali prosto volio bi da mogu da sam se recimo njoj otvorio, jer sam mi je bukom verovao 111%, pred drugima tako nešto ne bi mogao da se otvorim i da tako da imam poverenje, ali bukvalno toj devojci imam poverenje, bukvalno toj devojku na maks, na pro maks, volio bi da ja mogu da se otvaram i da prosto takvih ljudi kao što ona ima više,
Ali prosto ja znam po meni, po mom mišljenju, kako se zove, da slabo ću ja ikada ikom otvoriti da govorim o mojim problemima, o mojim nekim stvarima, jer prosto ja sam u fazonu, Ilija, reši ga sam sebi. Znači, u fazonu sam, kad je lepo, lako ću ja sve što je lepo da podelim sa, ne s bilo kim, ali pred ljudima. A to što je loše, ili što mi ja čini loše, ili što je generalno loše, šta ima ja to da pričam drugima? Ili će da ja to da iskoriste protiv mene nakon nekog vremena, ako ne budemo više bili dobri. I generalno, šta to više mogu da mi pomognu ako je to prošlo, ako se tipo ja trudim da to što je bilo loše, da popravljam. Tako da smatram da svi ljudi trebaju, ono, ne moraju svako veče, ali tipa, ako ima neki problem, da pričaju sa tvorcem, znači, da pričamo sa njim, i on sve sluša, i on će nam već nešto pomoći. Sigurno. To je 111%. Znači, on nama pomoći. Tako da, molite se onako tvorcu kako se Jehošua molio svom tvorcu, kojemu je otac. Tako i mi treba isto da se molimo Hrist. Jehošua nije očekivao od nikoga spasenje ili tako nešto. Traži to samo od tvorca. Tako da, mi... Mi smo prosto grešni, tako rođeni, tako živimo, tako ćemo i umreti. Kada budemo bili oživljeni, to sve skrsnuti, dobit ćemo nova tela, savršena i besmrtna, i to je neka druga priča. Onda nećemo ništa ni da varamo, ni da lažemo, ni da petljamo, ni da muljamo, ni da ništa, ali prosto sad, ni kao sad kao, mi smo kao sad grešni, pa kao sad kao smo dopusti, kao možemo kao da varamo, lažemo, ne. Ali prosto da ne možemo biti savršeni, jer kaže Mesija da je samo savršen tvorac, ali nama kaže budite savršeni kao što je otac vaš nebeski. Tako da mi treba da težimo ka tome, da li ćemo do to da stići, hoćemo, ali u drugom tom večnom svetu, sada to je malo nemoguće. To kaže, sve što je čovjeku nemoguće, tvorcu je moguće. Ali, bukvalno, mi treba da kažem da težimo ka tome i da, ono kako kaže tvorac preko Jeremije, nemojte verovati nikome 100% osim meni. Tako da, do sad, jedina osoba koju sam ja poznao i pred kojom imam, da kažem, pa da kažem, ako ne 100%, 99,9,7% poverenja, jeste je bila ta devojka iz Hrvatske, i mislim, krivo mi što ne mogu se kažem da ima još par osoba, ali prosto je tako kako jeste. Tako da, verujte tvorcu, kako kaže Mesija. Verujte u tvorca, i meni verujte. Znači, verujte u tvorca, da je on tvorac, da je on vaš stvoritelj, da će mu pomoći i kaže, verujte meni, da sam ja Mesija, da sam ja došao od njega, da će tvorac preko mene učiniti svoje čudo i svoje spasenje i tako dalje, da spasenje vas, tako da kaže tvorac, to što kaže Mesija, kaže, verujte u tvorca i kaže, meni verujte. U domu oca mojega ima puno domova, jer da nema, da bih vam rekao, idem k tvorcu da vam pripremim mesto i kad budem otišao kod tvorca i pripremim vam mesto, ponovo ću doći k vama i uzeti vas k sebi da i vi budete onamo gde sam ja. A kaže, o tom danu i času niko ne zna, ni anđeli nebeski, ni ja, misli se on, to sin, već kaže samo otac JHWH sam jedini. Tako da, u dolasku tvorca,
dolasku Mesije, samoznatvorac, mi možemo da imamo znakove pored puta da vidimo po proročanstvima koje će to biti vreme, ali to je vrlo blizu, to kada kaže kada budu bili ratovi, kad se bude propovedalo evanđelje, to je dobra vest, i tako dalje. Po mojim proročanima to će biti ili na sabat, ili na Jom Kipur, to je dan pokajanja, 2033. na 4. godinu, ali to je neko moje viđenje. Kada će to biti stvarno, to samo zna tvorac i to je to. Tako da, i to je to do ovog videa. Želim vam blagoslov tvorca, YHWH, YHWH, ime Mesije, Hušta Hamašijah, i do idućeg videa. Čuvajte se. Altiha, čuvar naš je YHWH, YHWH, Hašem. Pozdrav. Shalom lekulam.